Pomaže Bog, dragi gledaoci, narodi Srbije, svi Srbi, a gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi ste na kanalu Srbin Info, imamo vanredno uključenje. S nama je Danijela Šaranović, majka od uzbunjivača Maja Jakišić s Kruševca. Maja je nažalost u pritvoru. Čemu se radi, Danijela, šta se to desilo, pa su je stavili i Maju u pritvor? Pa Dejane, to je javnosti poznato, znači da je ovo jedno klasično zloupotrebljavanje funkcije, zloupotrebljavanje ljudi koji su na funkciji zloupotreba moći, misle da su moćni. Ovo je jedan napad na pravni ustavni poredak i na život i na telo Maje Jakišić, da ne može da se kreće, da ne može da živi, da ne može normalno da funkcioniše po gradu. I mi smo danas, znači ona je bila sa jednom svojom prijateljicom, snimali su tako, pozvale žene da snime, bili su u gradu na piće, na kafici i našli su na putu, snimili kako Vučić dolazi, mislim Vučić još nije bio stigo, ali su snimili te radnike kako čiste ulice samo kad treba Vučić da dođe. To je snimila Majina prijateljica i izbacili su na Face. Međutim, Gašiću je mnogo zasmetalo i on je znači upotrebio saobraćajnu policiju, te je zloupotrebio da bi Maju zadržali, znači protivzakonito, da nisu ni da stavili sudiji za prekršaj, nema nikakav prekršaj, ništa nije načinila, znači mi smo bukvalno bili u kolima, evo snimak i pokazuje, nas je tu stavila saobraćajna policija, legitimisali su nas da provere auto, pretresali sve i svašta, zadržali nas par sati, nakon toga nas odveli ispred saobraćajne policije i onda su Maju zadržali. Jesu samo Maju ili njenu prijateljicu? Ne, zadržali su samo Maju, prijateljica izašla, mi smo došli kući, posle smo otišli do grada, krenule do lekara i otišli da kupimo nešto što nam treba za kuću i oni su nas tad zaustavili jer su nas verovatno i pratili. Tako da mislim, to je strašno, šikaniranje, iživljavanje, maltretiranje. A šta su rekli, koji je razlog da... Razlog je Dejane ono što ja mislim i kako građani pričaju, jer sve više građani... A šta su zvanično vama kao majici rekli? Pa sad ću da vam kažem najzvanično šta stoji iza toga, zato što je Vučić u Rasinskom okrugu i Gašiću je to zasmetalo dok je Vučić tu. Jednostavno da je muče, da je zlostavljaju, da pokaže da su moćni, a u stvari su jadni i nemoćni, jer svako ko ima dete, majku, ženu, vidi da to nije normalno, jer ona ima pravo na život kao svi ostali. Mi smo normalno vozili, nikakav prekršaj, ništa nismo načinili, samo nas je policija, vidi se na onom snimku, zaustavila da stanemo sa strane, što smo mi to i uradili. I onda su tražili, radili su alkotest, mi smo im koristili pojas, pošto je Maja stvarno pazi zakone, poštuje zakone, normalno vozi, ograničenje, sve ok, sve je bilo super, ali čisto iživljavanje. I onda, pošto je Maja primila neku infuziju, u toj infuziji, ne znam, kao našli su malu neku supstancu, što mislim da lažu i kao to je razlog, jer to nije tačno. Evo, advokat je rekao koji je predao žalbu, to je klasično šikaniranje, ona je, pošto je devojka primila infuziju, mogli da dođe kući, pošto sam ja bila u vozilu sa njom, mogla sam ja da vozim, da pređem da vozim, ali ovde ne, da ne prave što više pompezno, znaš, Maja Jakišić, ono, da skrenu pažnju sa bitnih tema, jer to je strašno. Evo grad, pljuju ih svih, pljuju danas u gradu cela Srbija. Mučiti jednu ženu da nema pravo da se kreće, da živi sa svojom majkom, sa svojim prijateljima, da se neko sladi na suze naše dajece, suze naših majki, kako smo to nije pristojna Srbija. Ovo je užas, ovo je strašno, mislim. Teško je. Šta je su rekli, a da li će je pustiti, kad će je pustiti, šta su rekli? Pa rekli su mi, bit će puštene, pošto je zakonski rok najkasnije 12 sati, da bit će puštene kao noćas u 12 ili pola 1 najkasnije. Međutim, u prekršajnom sudu to nije stiglo ni do prekršajnog suda, oni su rekli pustit će za 2-3 sata, 4, pa čak i nije nimalo osnova za bilo koje zadržavanje. Danijela, redakcija Srbin Info će da dežura, pošto je Maja kao novinar istraživač, sarađuje sa Srbin Info i ona je i naš neka vrsta dopisnog izveštača i novinara iz Kruševca i iz Rasinskog okruga, tako da ćemo da dežuramo i sve dok ne bude puštena na slobodi, obaveštavat ćemo javnost da je u pritvoru. Dobro, Dejane, hvala vam što kaže, evo i sudije prekršajnog suda i ljudi kažu koji su pravnici, advokati, da tu nije imalo osnova za zadržavanje, nego klasična zloupotreba funkcije i življavanje prema jednoj ženi koja se bori protiv korupcije, kao što vi kažete, ona je novinar, istraživač, tako da eto. Ovo je udar na sve novinari, na sve ljude, na pravni ustavni poredak, mislim.
Ništa, hvala vam Danijela što ste rekli. Hvala vam još jednom, Dejane. Hvala, prijetno. Mislim, normalno čovjek može da se kreće. Ali meni je zabranjeno kretanje samo što je Vučić u gradu. Pa šta ako je Vučić u gradu, on ide svojim poslom, ideme svojim poslom, kako te veze ima što je on tu u gradu? Smo krenule do lekara i da kupimo nešto za kući. Svako nek radi svoj posao. A me čuješ? Aha. A ja bila do tebe sad ordinacije, znaš? Znam. Ajde molim tu uključi kod mene live na Y, šta mi se sad dešava kad sam izašla iz tvoje ordinacije. Na pregled si krenuo. Šta da uključim? Uključi i pogledaj live kod mene na Fejsu. Šta mi se desilo kad sam izašla iz ordinacije tvoje. Ajde, sad ću nekako. Ajde. Ako možeš samo malo, vidiš šta ja radim, Majo. A ovdje sam ono. Ne moraš skroz do kraja maloga samo. Da možemo nekada da se opustimo u životu i da uživamo, da se bar odmorimo i da neko vreme provedemo zajedno. Šta? Je vozilo... Kažite, izvoli. Vozilo je leasing kuća, da? Jeste. Evo ovlašćenje. Da, mi smo, da. Evo da. Treba ovlašćenje? Pa ako imate samo... Imam. A čemu ovo, izvinite? Od koga ste dobili? Kontrola saobraćaja. Kontrola saobraćaja. Dobro, bez daljeg ulaženja. Čekaj samo malo, molim te. Evo, izvoli. Ja sam podpredsjednica. Šta kažete? Podpredsjednica organizacije. Da. Okej. Da se čekate za korik, slobodno ne mora da budete klimatizovani, se čekate još par minuta. Šta ne moramo da budemo klimatizovane? Šta? Ne moramo da budemo klimatizovane? Ne možemo da uključimo zbog klime. Pa normalno. Meni onako nije dobro. Mislim, stvarno bruke i sramota. Na što ovo liči, kriminalci prolaze, dileri narkotika. S obzirom ovi da su mi prošlog puta oduzeli vozilo po nalogu Bratislava Gašića, nijedno vozilo koje ja vozim više nije u mom vlasništvu, već je u vlasništvu drugih ljudi, tako da nema potrebe Gašić da se brine da li će mi oduzeti ovo. Ne može da mi oduzme ovo vozilo, jer kada bi oduzeo morao bi da plati ogromnu štetu, tako da se malo ovo vozilo kome toliko pišu da je luksuzno, a skromna cena je 15.000 evra tog vozila. Nema potrebe da pravi, jer on ima mnogo veći vozni park i mnogo veće milione. Ne, ovo je sramota. Da bi se ovaj bavio jednom ženom da nema vozilo, da odveze sebe kod lekara, majku i da završi osnovne potrebe. Ovo danas je po nalogu načelnika Miloša Lazarevića i Bratislava Gašića, jer je očigledno neko mnogo zasmetalo što imam poštovanje među saobraćajnom policijom što imam, a oni to nikad neće imati i ako misle da ću im ja smeniti njihove ljude, pa valjda se Gašić pita, ne pitam se ja ovako žena bez funkcije, jel te? Ne, meni je ovo jedan bezobrazluk, klasično iživljavanje. Ne može čovjek da provede lepo sa majkom, sa detetom neko vreme, da ode do prodavnice, do lekara, da ode da završi posao. Ne može žena da ode da završi posao, da radi. Ne može, na primjer, u saobraćaju da vidi nepravilnosti ili takvo nešto. Na bilo kojim mestima. Kriminalci, dileri narkotika se šetaju slobodno, dok eto, žene se maltretiraju, zaustavljaju, zastrašuju i tako dalje i tako dalje. Mislim, strašno. Nemam reči. To je pravo na život, da ne smemo da se krećemo, da ne smemo da radimo. To je sve suprotno Ustavu, međunarodnim konvencijama i ljudskim pravima, jer ovo je jedna zloupotreba funkcije, čisto iživljavanje. Koliko njih danas prođe, niko ih ne zaustavlja, niko ne živi. Čim izađemo iz svog dvorišta, krenemo da radimo ili krenemo, na primjer, s prijateljima da se vidimo, nas tako šikaniraju, maltretiraju i tako dalje. Da li je to srpska policija u interesu građana, u interesu naroda i mislim, stvarno, nemam više reći, ja sam prosto zgrožena.
Ali dobro. Što se mene tiče, čisti smo, kriminalci nismo, a šta ko radi Bog neka mu vrati narod, tako da mislim, eto. Vidite, dragi građani, ovo je ogledalo njihovog ponašanja, njihovog šikaniranja. Zanimljivo kako su mene, jednu ženu, zaustavili, a nisu zaustavili 5 tona marihuane. Ne znam, meni je ovo klasično iživljavanje, što kažu, bruka i sramot. Ali ajde, to je njihovo gledanje. Dragana, ući kod mene na profil Y, zaustavila me policija kod kasarne. Isključili me iz saobraćaja, ajde. Aleksandar Vučić danas podržava nasilje nad ženom. Sram te bilo, Aleksandre Vučiću, 5 tona marihuane se valja u Rasinskom okrugu i ti ćutiš. Niko nije smenjen od kruševačke policije i tužilaštva. Prete tvoji čepci, jela, kad meni prete. Da evo nek dođe da ne zaštiti. Jel da damo ovo policiji? Jel da damo ovo? Jel da im damo to? Sve okej. Vozačke dozvole i saobraćaj. Budi dama kao što jesi. Ti jesi dama. 5 tona marihuane se valja u Rasinskom okrugu, svi ćute. Kakav li je osjećaj ovom policajcu kada je logistika, njegov načelnik bio u 5 tona marihuane, zaustavlja jednu ženu sunce. Ja ne znam, stvarno ovo je čisto šikaniranje, klasično iživljavanje, čajmo ovo. Hoćeš malo vodicu? Meni je toplo i uopšte. Mili kurči, kao aj zaustavite Maju dok Vučić mirno prođe. Pa dobro, neka prođe, koga dira? Hoće idem bre kući da se mori. Niko, mislim u Beogradu staviš umrlice ispred predsjedništva, odeš, znači policajci ti daju aplauz, kažu bravo, ovdje u Kruševcu dođeš, znaš. Mi smo kulturno, ljubazno u Beogradu prošli od policije, niko nas dirao poštovanja, niti nas ko zaustavljao, niti šta, sasvim normalno i kulturno. Ovdje stalno se iživljavaju, stalno nas zaustavljaju, maltretiraju, mislim, dno od dna, nemam reči, zastrašivanje. Ajde da se žene ubiju, ajde da se muči ostalo. Da, ja sam predsjednik udruženja Šaranović, da, evo izvolite. Ja sam predsjednik udruženja, da. Aha, okej, dobro. Nego mi nije bilo dobro, možete pogledajte, povredila sam, nije mi dobro, evo možete pogledajte, povredila sam prelom noge i nisam mogla da vozim, da. Jel možemo da idemo? Nisam čuo. Kada možemo da idemo? Samo da izvršimo još neke provjere. Pa koliko traju, mislim, te provjere? Pa nije do mene. Žena s ovom nogom strašno. Nije do mene. Pa do vašeg šefa je, znate. Dobro, okej, jel možete da nam vratite legitimacije? Vi se blamirate jer logistika 5 tona marihuane zaustavljate jednu ženu. Izvinite. Saobraćaj tiče, znači nije do mene, moramo... A kažite nam, jel možete da nam vratite legitimacije? Šta kažete? Jel možete da nam vratite legitimacije? Ovo? Da. Na kraju kontrole, hoćemo. A šta je na kraju kontrole? Kontrolu vršimo, ništa. A šta čekamo sada? Naše dijelovi saobraćaja što moramo da radimo. Sačekat ćete još samo još par minuta. Samo još par minuta da mili kurčići prođu. Pa nek prođe, svako ide svojim putem, baš briga, hoću da idem ja svojim putem, ja njega ne zaustavljam, nema ni oni meni, ni moje dete. Hoću da živim slobodno i da radim. Ali znate šta, dragi građani Kruševca, poštovani građani Kruševca, Srbije, sveta, ako nam se danas bilo šta bude desilo, zato bit će odgovoran Aleksandar Vučić i Bratislav Gašić, jer mi želimo jedan pristojan, miran život. Aleksandar Vučić je potvrdio da štiti Bratislava Gašića, Safeta Pavlovića, Anu Brnabić, organizovani kriminal u Kruševcu, u Žagubici, da štiti narkotike, trgovinu ljudima, nasilje nad ženama, a prvenstveno nasilje nad ženama. Ispred predsjedništva kad odem, predam zahteve, policajci mi na kraju kad predam zahteve kažu bravo, a u Kruševcu, pa vidite kako funkcioniše Kruševac. Možeš li da kreneš svoj?
No, ovo je bruka i stremote, klasično iživljavanje. Prošao Vučić, pa šta ako je prošao? Nek ide svojim putem, mi ćemo svojim i šta? Kriminalci nismo, kriminalom se ne bavimo, volimo svoj narod, svoju državu i šta? Pomažemo narodu i državi, šta je tu loše? Ništa. Halo? Isključila me policija iz saobraćaja u Kruševcu jer Aleksandar Vučić je u Kruševcu i sad mi ne dozvoljavaju da prođem. Isključena sam iz saobraćaja, kao radi neku kontrolu, bla bla bla. Međutim, ovo je urađeno namerno, tako da sam isključena iz saobraćaja sa strane, stojim i čekam. Vidite, poštovani građani, kako se muče i maltretiraju, šikaniraju žene koje žele da žive pristojno, koje su dobijale pretnje i koje su se obratile predsjedniku države na loš rad i zloupotrebu funkcije. Danas svaka žena u Srbiji ne može da živi pristojno. Danas svaka žena treba da bude kurvetina da bi dobro prošla. To je očigledno. Ali šta da radi, treba biti čovjek rođen, proći će sve ovo. Postoje ljudi koji cene dobrotu i poštenje, tako da evo, gledajte svete šta se dešava u Kruševcu. Svi prolaze mirno, ljudi mašu, pozdravljaju nas i gledaju i čude se. Gledaju se njihova nekultura, njihova zloupotreba, njihovo iživljavanje moći i mislim, nemam reći, svi znate sva je ko je ko, šta je ko. Suvišno bi bilo da pričamo bilo šta, tako da eto. Evo stiže i motor, policajac na motoru. Možete da ga vidite. Eto, građani Srbije, da vidite kako se u Kruševcu maltretiraju žene. Ja mislim da se ti što se ovog tiče, što kažu tu ti imaš zaštitu. Sada bude opresno, da vidimo šta hoće. Gospođo Marija, vozilom ćete da krenete do naše policijske uprave, da kolege izvrše proveru vozila i mi isto što se nečeg tiče saobraćajnog dela i imat ćemo jedan test za proveru psihoaktivne supstancije. Znači, to ćemo da vam ponudimo, nadam se da nema problem da izvršimo to, tako? A kažite mi, a zašto samo da pitam nešto, izvinite, samo da pitam, gospodine, samo da pitam nešto. Znate šta, ja želim svojim vozilom. Ne, vozilom svojim vozilom. Ja ne želim tuđim vozilom. Samo da pitam nešto, izvinite. S obzirom da ste vi nas zaustavili u saobraćaju, čemu interventna jedinica? Sa snimanjem do tamo. Znate šta, po zakonu o policiji ja imam pravo da snimam. Kolega, ne možemo da vas da snimate i da vodite. A zašto? Ja snimam. Danas imamo mobilnih telefona, nije dozvoljeno. A šta će mu policija interventna ako je saobraćaj? Danas imamo nekih poslova koja patrola je slobodna, ta je došla, tako da... A šta radimo mi u saobraćajnoj ili u policiji? Gde je u kojoj? U saobraćajnoj policiji garaža, izvršimo sve. Ja stvarno ne želim u garaži, nije problem ispred garaže. Možemo? Ne, same ćemo. Možete za nama. Za vama? Da. A kažite mi zašto ćemo u saobraćaju, a šta radimo u saobraćajnoj policiji, čemu tamo? Vozilo da se pregleda od strane, znači svih i da se izvrši jedan test i provera identiteta dodatna tamo u zakonu što imamo. Dobro. Što je ovako, s obzirom da vas je dve u autu, mora neko od policijskih službenika da krene. Smo mi, šta smo, lišene slobode ili šta? Pa onda ćemo same krenite za nama, snimamo da naši... Ne možete vi da birate. Ne možete da birate. Ja se izvinjavam. Pošto sam, s obzirom da sam koleginica i ženskom sam, a imamo postupanje sa ženskim osobama. Dobro, jer nećete ništa da nam podmetnete i namestite. Posla, sedeću pored vas ovde, a Majka ako može da pređe pozadi. Jel može? Ne, može jedan pozadi iza nas, ali smo mi lišene slobode. Može jedan pripadnik policije nas... Mi snimamo, narod gleda, nismo neko ko beži. Ali mi imamo pravo po zakonu o policiji, i vi nas i mi vas. Da snimamo, a možete da krenete za nama. U posebnim uslovima, ali vi time ometate našu radnju izvršenja. Šta vi hoćete, da sednete sa nama? Ajdete vi. Uđite. Izvolite, da, vi. Čujemo sve to. Čekajte ga. Uzmiš žvaku. Vodu što više žvaku. Ja se izvinjavam, ovdje imate neke stvari. Dajte samo.
Dajte novčanik da nam ne ispane. A Majo, tebi je lična karta? Da ne bude, evo, izvolite. Hvala. A samo mi je ostalo nešto pozadi? A jesmo mi lišane slobode? Možemo sad. Što su? Pa čekaj, zašto onda ovakvo postupanje? Vidite, dragi građani, šta se dešava u Srbiji kada su dve žene i jedna mašinerija protiv njih. Ovo je klasična njihova fora i nameštaljka, poznate su vam njihovo lažiranje, nameštanje dela. Vidite koliko je žena bezbedna i slobodna da živi u jednom gradu kao što je Kruševac, da slobodno radi, da slobodno misli, da pomaže ljudima, da pomaže svoje majci, svojim detetom. Da li žene majke imaju pravo da zaštite svoje dete? Mene bi iznenadilo kada bi bilo ljubaznost policije, mada ima među njima dobrih, poštenih ljudi, ali se pitam što ne ustanu protiv neke nepravde koja je eto tako. Ovo je kao, znate, u saobraćaju rutinska kontrola, da nam pregledaju kao da nam rade test na narkotike, mi to ne koristimo, na psihoaktivne supstance, da nam pregledaju vozilo i tako dalje, tu smo čiste i tu je sve ok, tako da tu nema ništa. Ovo je jedno klasično iživljavanje da bi nekom namestili neko nešto delo i da bi izmislili nešto što nema. Tako da vas molim da obratite pažnju u javnost, ovde se da idemo do policije Kruševačke, to i sami ste čuli šta su nam rekli. Tako da pratite ceo ovaj slučaj i da se okupljate ispred suda i policije. Želimo jednu bezbednu zemlju za sve građane Srbije, ne samo da delimo Srbiju na ćaci i na blokadere. Blokaderi nisu blokaderi, to su ljudi željni pravde, željni pristojnog života. Postoji policajci koji žele pristojan život, valjda imaju decu, žene, majke. Odradi dostojanstveno svoj posao, ide kući, uživa se svojom porodicom i čisti je pred zakonom, pred narodom, pred Bogom, a ne ovako. Izdrkavanje dve žene, to su muškarci, znate, to su očevi, to su ljudi, to su prijatelji, ali ajde, proći će sve ovo. Ovo je greota i od Boga. Molim? Tamo desno gde je garaža. Pa da, znamo, šta ćemo u garaži? Ne u garaži, ispred garaže, ok. Dobro. Dobro, ispred garaže, ok. Evo tu levo. Dobro, nećemo u garaži tu sa strane. Evo tu možete. A šta sad, da radimo pretres i test? Da. Dobro, ne moraš skroz. Ne moraš skroz, neka ovde jer želim da nas javnost i narod vidi. Dobro, dobro. Ok. Da li možemo da izađemo iz auta? Maki, tebi je... Bude na distanci. Čekaj samo gde sam ja uzela ovo. Moja torba. Šta, Majo? Moram da se preparkiramo. Evo, građani Srbije, nalazimo se ispred policijske uprave u Kruševcu koji žele da nam urade test, navodno to žele da nam urade test na narkotike i da nam pretresu vozilo. Mislim, izvolite, ništa ne krijemo, to nije problem, ali mislim da je pozadina svega ovog nešto sasvim drugo. Pratite dešavanje pa vidjet ćete. A kažite mi samo, a izvinite, naša legitimacija. Šta da radimo? A jel možete ovdje da nam izvršite test? Pa kad smo došli uređaj radi tamo zbog toga. A čekaj, zašto uređaj ne radi ovde? Proceduru, da, za uređaj kako radi. Samo malo da pitam. Poštovani građani Srbije, pozivaju nas u policijskoj stanici da nam urade navodno test na narkotike, znate da mi to nemamo, da nam pretresu vozilo. A zašto ideš ti? Da izvršim
provjeru, rekao sam. Izvršimo proveru, gospođo, rekao sam. Samo ide ona. Ona je vozač, A šta ja da radim? vi ste su vozač, čekajte. Ona je vozač, me razumite? Da. Majo, kaži nešto javnosti. Čajkamo te Za sve što mi se desi odgovorni su Aleksandar Vučić i Bratislav Gašić. Kao i tužioc Dragan Jovanović, Snežana Mitić, Ivan Milenković. Da, poznati javnosti navedena lica. Prošću, vi tamo sa Gucom ima neku licu. Napomenem još jednom ponovo u progonu policijskih službenih Trošić. Dobro. Koji policijski službenik što rekao? Ne znam, Trošić je ponovo. Kako? Trošić. Evo Ne, Trošić iz Kruševca. ga. Samo da pitam nešto. Nemojte, molim vas, ne pijete ništa, kažem. A, samo da pitam nešto. Ako ćemo da snimaš, ne može. Pa vidite da snimam tamo. Čajkamo Maju Jakišić, mada ovo je čisto ono što smo primetile da je to klasična nameštaljka, da to nije... A izvinite, mogu da uzmem vodu da pijem? Možete ga naravno tamo posle dene. Da te pušte da. Da, evo ga. A papiri? Gospodin mi treba samo vodu. Poštovani građani Srbije, ovo je zloupotreba saobraćajne policije, to smo imali prilike već da vidimo. Sumnjam i brinem se za život svoje ćerke. Sumnjam i brinem se za život svoje ćerke, da li će živa da izađe bezbedna iz ove garaže. Tako da ne verujem u njihov rad, jer već su par puta pokušali da je smeste, da je nameste, da je muče, da je zlostavljaju. Ona devojka nije imala pravo na život i nije živala kao svi normalni ljudi. Dragi građani Srbije, ako vam se ne javimo i ako nas nema na mrežama u narednih pola sata, znaćete da nam se nešto desilo. Ali bih voljela da nas demantuju, da je sasvim nešto suprotno. Koliko traje taj test na? 10 minuta. Pa treba bi 10 minuta. Treba da užijem, ima deo gde ona gura to usta i uže to. To traje, da nam 10 minuta. Evo mi danas. Zvanim na dušom. Ako mi uopće. Ali traje 10 minuta, sigurno da podaje papire, da bude vozilo, saobraćaj. Mogu 20 minuta. Poštovani građani Srbije, čajkamo Maju Jakišić da izađe živa i zdrava i da joj se ništa ne desi, pošto znate da su je skidali, da su je mučili i zlostavljali u policijskoj stanici, da su je skidali golu, s čim je upoznat zaštitnik građana Zoran Pašalić. Tako da je rekao da on ovih dana vrši kontrolu rada policije, kako i saobraćajne, tako i kriminalističke. Sve je ovo jedna igra. Ovde su narušena, kao što svi znaju, naša ustavna prava, zloupotreba funkcije, naša ljudska prava. Neko se rešio centar moći da muči i maltretira dve žene, da ih zlostavlja, da nemamo mir, da ne možemo da živimo slobodno, da ne možemo slobodno da se krećemo, da majka i ćerka ne mogu da popiju kafu ili da zajedno rade. Mislim, strašno.
1000 puta kažem, kao svako ko ima dete, ženu, majku, zgrožen je na ovakvo nešto i na ovakvo jedno postupanje, mislim, dno dna, nemam reći. Dok tone i tone narkotika prolaze kroz Srbiju, smetaju 2 žene koje su sasvim mirne, koje vole svoju državu, vole svoj narod i koje poštuju. Sve one koje poštuju nas. A kažite mi, od kad se test na narkotike vrši u policijskoj stanici? Jel to može i na ulici da se radi? A zašto je onda Maja bila neki poseban slučaj da se dovede u policijskoj stanici? Molim? Da, zbog vjerodostojnosti vozila kako stavim, da bi bio šasa motora. Moram da pijem to samo vodi još malo. Moram da pijem samo malo vodi jer mi se suša usta, nije mi dobro. Dragi građani, obratite pažnju na policijsku stanicu Kruševac i obratite pažnju na ceo ovaj slučaj. Podržite nas, lajkujte, delite i molim vas da pratite ceo ovaj slučaj Maje Jakišić pod budnim okom. Hvala vam što ste uz nas. A vidim da je već velika gledanost naroda kako u Srbiji, tako da među njima vidim da ima i diplomata, stranih ambasadora, kao i nekih ministara, građana Srbije i van zemlje. Ovo je stvarno mučenje i zlostavljanje jedne žene, teška zloupotreba funkcije, mada to nije ni žena, to je jedno dete, divno, fino, pošteno, koje žele da slome, da je unište život, da ona nema mladost, kao što je rekla Stranka slobode i pravde, kao što su rekle mnoge stranke u Srbiji. Klasično iživljavanje. Zamislite da ja čekam moje dete, da li će živo da izađe. Pa kakvi su to? Da li su to ljudi? Šta su to? Bruka i sramota. Koliko sam puta ovako čekala svoje dete da izađe živo i zdravo od onih koji bi trebali da je čuvaju i da je nagrade. To su očevi, majke, ljudi na funkcijama. Da li imaju decu, da li imaju majke, da li imaju ljudskost u sebi, da li poštuju ovako građane na ovakav... Dobro, nekako se zna da kuće, tako će služiti. Ma ne interesujete, nismo to radili, ne interesuje. Ne, ba potrebno radili svoje vjeti. Šta trebaju da kucaju? Da nešto stavili pre toga. A kada će ona da izađe, Maja? Kako već ime? Moje Danijela, moje čerke Maja Jakišić. Možda treba kažem 15, 20, pola sata, ajde kažem maksimum pola sata. A gde je ona, u odelenju saobraćajne policije? Da, ovdje, dobro. Ali ja je ne vidim. Pa ne mora to, mislim da uđemo i vidim svakog. Evo, poštovani narode, ovo je odelenje saobraćajne policije. Ne vidimo Maju Jakišić, ko zna gde su je odveli i šta su uradili sa njom. Vrata su svuda zatvorena,
garaža je prazna, to je ona ista garaža gde je prošla kada su je mučili i svlačili golu. Zamislite jednu ženu da danas u 21. veku svlače vašu majku, vašu ćerku. Zamislite imate devojčicu koju raste, čuvate je kao malu princezu, svako radi, svako živi, bori se za to dete i onda dođe neko ko će da zloupotrebljava funkciju koje mrzi, ko se rukovodi mržnjom, a ne ustavom i ne zakonom, nego tako da se življava, da se muči. Zamislite meni kako je kao jednoj majci, kao ženi koje znate da je dete pošteno, koje živi, koje nema dela, koje nije kriminalac, gde stalno ovako neko, zamislite kakvi su ljudi da se smejem nečijim suzama, nečije majke, nečijeg deteta. Pa meni je to monstruozno, znate, i svakom normalnom čoveku koga je majka rodila, ko želi dostojanstveno ovde da odradi posao u policiji i ide kući. Zna se šta su kriminalci, a ne pošteni ljudi. Samo pijem vodu. Ovo je FOL, znate, zaustavljiva saobraćajna policija u Kruševcu i onda kao vas vode da vam rade testovi. To se radi na ulici, znate, ali oni ne znaju kako da vas uvuču, pa putem saobraćajne policije čisto zloupotrebljavaju funkciju i saobraćajnu policiju za neke njihove nezakonite radnje. Ali živi bili pa videli, sada ćete da vidite, a već ste videli pravo njihovo lice. Zamislite meni kao majci kakve. Pa ovo treba da bude ustanova kao ja radi u službi građana, u službi poštenih ljudi, jer oni žive na grbači naroda, znate. Narod sve ovo plaća. Umesto da zaštite Maju Jakišić kao Kruševljanku, kao poštenu građanku koja pomaže državi i narodu, oni ovako zlostavljaju, mučuju, maltretiraju i zloupotrebljavaju funkciju. Mislim, strašno. Evo već više od 20 minuta je ušla, kako je ušla unutra i još je nije izašla. Koga oni uvuču? Znate, ovo je saobraćajna policija, ovo je klasična zloupotreba saobraćajne policije, klasična zloupotreba funkcije, da bi se Maja Jakišić zlostavljala, mučila, maltretirala i da bi našli neko drugo delo, jer sebe ne bi mogli kako da opravdaju, da je uvuču unutra na drugačiji način nego putem saobraćajne policije, kako bi joj namestili dela, kako bi je mučili, maltretirali i zlostavljali. Da li je to srpska policija, pitamo ministra Ivicu Dačića? Da li će predsjednik Srbije da dođe danas da zaštiti jednu građanku koja je njemu dostavila sve pretnje koje je dobila i putem portala ko si bre ti? Jel ovo, on štiti nasilnike, manijake, bruka i sramota jedne države. Ne želim stranačku pripadnost u Srbiji, želim jednakost, da svi građani budu podjednako zaštićeni, da važe zakoni i za tužioce, i za sudije, i za policajce jednako. Da svako dođe, odradi posao i ide kući pošteno, a ne da muči, zlostavlja ljude. Da li ti ljudi mirno spavaju? I ovo nije tačno da se radi samo da je test na narkotike, ovo je samo zloupotreba saobraćajne policije kako bi unutra mučili, maltretirali, davale izjave i ko zna šta veće. Ko zna šta još. Znači, ja poverenje nemam kao ni građani Kruševca u njih. Saobraćajna policija. Policija umesto da radi u službi građana, da li je policija izgleda mi u službi kriminala? Iživljavanje. Možemo da nekog volimo, možemo da mrzimo, ne možemo nikog da ubijemo, da kršimo ustave i zakone. Čemu sve ovo? Strašno. Dvadeset i više minuta, poštovani građani Srbije, Maja Jakišić se nalazi unutra. Ja sumnjam da neko želi da nas ubije, da nama neko kao što su pretili ili ćeš u grobu ili u zatvoru, znači oni nama pakuju. I ovo je samo zloupotreba funkcije, to ste videli. Nemam potrebe ni da pričam, svima je jasno već. Meni već nije dobro, jer se brinem za bezbednost svoga deteta. Zamislite majke da plaču ispred policijske uprave danas kad je predsjednik. Je li nam to predsjednik svih građana? Pomaže Bog, braći i sestre, svi Srbi magde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neki od pogodnosti. Također, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti
donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg videa.